Jel tako? Uoooo! Nigga! Nigga stan! Nigga stan! A u, brate, ja ne bi ušao ovdje u životu. Što? Besan je, bre. Nemoj da se plašiš, Kristijana. Pa Kristijan stalno ovako besan ili? Nije! Vidi se, vidi se, vidiš taj biceps, hiljade i hiljade sklekova. Ne. Hiljade trbušnjaka. Pa ne, stvarno, vidi. A ne, Kristijane, dođi. Kako se otvara ovo? Ne smiješ da mu otvoriš? Pa kako, ja ne bi smjela Kristijanu da otvoriš. Pa ne znam, ti tog dečka znaš, ja znam njega samo iz realitije. Kristijane! Ne smiješ da uđeš? Dođi. Ajde, cepaj. Samo. Kristko! Nemoj da se plašim. Mene je iskreno strah da te ostavim tu samu. Sa Kristijanom! Ej, dođi da vidiš šta radi sa Kristijanom. Nema problema. Daj mu jedan klip, ček. Dođi, drži. Dođi. Drži ovo. Baci mu u ćoše sam. Dođi. Tamo, ćoše, baci mu sam. Kristijane, ako budeš dobar, dobit ćeš ovo. A? Dođi. Viš ta žena slobodna, je taka, taka me treba. Ajmo, Zdravko, uživaj. Ojo, Kristijan. Ajde. Hvala ti, Ala, imaš srce, muško srce imaš.